U času kada stupam među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvaću dužnu zahvalnost i poštovanje. Svoj poziv ću obavljati savesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti zdravlje mog bolesnika. Poštovaću tajne onoga ko mi se poveri. Održavaću svim svojim silama čast i plemenite tradicije lekarskog zvanja. Moje kolege će biti braća. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene uticati nikakvi obziri, vera, nacionalnost, rasa, politička ili klasna pripadnost. Apsolutno ću poštovati ljudski život od samog početka. I pod pretnjom neću popustiti da se iskoriste moja medicinska znanja suprotna zakonima humanosti. Ovo obećavam svečano, slobodno pozivajući se na svoju čast. Sve si lepša i lepša kad god dođe. Pa i vi se držite. Ovo je tetka Ljubica. Ja živim u Gazdarica stanu u kome živim. A inače živim u Švajcarskoj. Drago mi je, Zoranina. Ajde, sedi. Pa kako vam je posle 100 godina opet u Srbiji? Pa, strašno mi je, draga. Dočekala me je vest da moj sestrić Miroslav iz Kruševca saznao da mu je sin, za koga 30 godina misli da je mrtav, da je živ, da su ga slagali u porodilištu da se rodio mrtav, a on se rodio živ. Je strašno. Bože, kakvi smo to ljudi? I kakvi su to zakoni? Pa da li je to moguće? Dobro, jel vi znate što se desilo moje sestri Marije? Ne. Ne? Sve je počelo te davne proklete, 97. Kada je krenulo u porodilište. Počelo je, doktore. Indukcija je počela da deluje. Ti znaš šta treba da radiš, ne? Znam, doktore, znam. Nemoj da pričaš. Biće sve u redu, doktore. Ćutaću kao zalivena. Nije ti krvi put. Ostavio sam kuvalo, čini mi se upaljeno, proveri. I vidi na portirnici neki paket, treba mi stigne. Ajde, idi. Dobro. Ajde, majko, muško, prvo trebamo, treba još malo napona da izađe druga beba.
Ajmo još malo napona da izađe prva bebica, zdrava dečak. Ajde daj druga bude zdrava. Nešto ne sviđa. Hajde, nosi bebu u inkubator, pa ćemo da vidimo kasnije što ćemo, nešto mi se ovo ne sviđa. Dobro, dobro si. Dobro si ti, vidjet ćemo što možemo da uradimo. Hajmo, neki ću što Sve je u redu sa kuvalom. Kako su bebe? Ovaj hrabri dečak je preživeo, a drugi, nažalost, nije dobio svoju bitku. Gdje su tamo, ajde. Pa je puno,
bebice, ribice, ribice, bebice, bebice, ribice, bebice. Da. I tako je moja Marija svoju ljubav poklonila Nikoli. A često sanja jedan desni san. Kako šeta pored reke, kako susreće dečaka koji je isti Nikola. A ona zna da to nije Nikola. Sve sam se najvišao. Koji li je bus? Eno ga, 26. peron. Gagatus. Jesi kupio vodu za put? Jesi. Dobro, i nemoj da pričaš sa nepoznatima u autobusu. Neću. Dobro. Znaš da brinem kad putuješ. Da. Da. Javi se, sa stanice pravac kući, jesi čuo? Oći, detka, znaš da nisam išao dalje. Znam da nisi mali. Ajde, javi se kad stigneš. Čekaj, kaži Borku da ne pije one steroide, jesi čuo? Da, čitala sam da su jako opasne. Thank you.
Halo. Gde si bre, Borko? Jebac. Šta si se to umorio? Evo, na treningu sam, brate. Ja sam krenuo, u 12 sam tamo. Hoćeš me čekati? Je, može, da vam kad se vršavam. Pa te zovem posle. Čekat ću te, a ne brini ništa. Važi, ljubi te, brate, vidimo se. Hajde, važi. Ćao. Šta je u njoj tako neobično? Ma ima tu nešto u onom pogledu. Kako je samo nisam video pre nego što sam ušao u bus. A srećemo se mi opet. Budi sigurno u to. Završena si. Kao stvorena za mene. Proćeš i Nikola. Proćeš i Nikola. Kako je bio sladak? Znaš kako me je pogledao dok sam prolazila pred njega, kako se pre onako ga malo ćušnula ramenom, znaš, ali izgleda onako skroz spontano, kao da nije namerno. Ti kako je reagovao? Nikako. 100% ima neku ribu koja ga nadira, ali nema veze. Ja znam gde živi i sve ću. Nego, jel si počela ti da spremaš onaj iskaz iz anatomije? Nisam počela. Iz anatomije. Ali nema veze, počet ću. U nekom drugom što. Ne zoveš ti, ne zoveš ti, mama. Gde si, mojačka? Ćao, mami. Kako se ovo? Šta ima? Opet nisam otešla na predavanje, spavala sam. Dobro, još jedan minut. Tako ću morati ja placit svaki sledeći. Što djeću se. Pa mnogo stigaš, mačko. Kako mi možemo da ustajemo svaku ljudi? Pa mislim, naporno je, brate, ali mora se. Reci ti meni, lepotice, si vidiš ti dalje sa onim likom? Ja sam da mu pričam. Au, Tijana! Šta je, jebote? Ja se nadam da se paziš, znaš, on ima onu ženu, ako te dohvati, ona je skroz luda. Dobro, ljudi, ajde, dosta više. Neću to slušati. E, dobro, ajte, evo ono, umrećeš nevin. Gde ste žene? Šta se radi? Evo, nimam brže čas veronauke. Nema. Što to niče, no? Što ti lepa kose, si tako nešto šišnula malo, o? Gde žene, popite to pa da vas vozim. Znaš, ja tu sam mašinu uzeo, to je... To je iz pakla izašla. Idemo! Oma, to zaslužuje da častiš. Piće plaćeno. Ti ničeš da ti neše voliš da slušaš onog muzike, a? Ovo je vata sve stanici. U Beogradskoj stanici, vata sve vata. Ajde, ovom dobro, ajde, znači ono... Pozdrav! Idemo se vođimo, brate, sad. Sve jedno mašina, šta, ajmo da se vođimo. Ajde, jebote. Znaš, čika pera malo provozi. Ja malo se nema. Ođemo se skoro svaki dan. Znao mi se skoro nas. Ja sam. Ajmo, Perice. Yeah.
idemo da se rolamo malo novom mašinom. Gde Audi? Audi, ovo je Wagen. Wagen je das auto. Šta je, tata se ponovo stisao? Što se voziš ili nećeš? Šta ti je 228? Na autoputu do Beograda za 3-2 minuta. Vežite se poveće. Znam, to je ona, bre. Što ima sestu, onu Milicu iz Kragujevca. E, da, to je ona što dolazi kod Jovana preko raspusta, ona. Što te gledalo u parku, znaš, što si pitao. E, nađi je. E, ajde, čekaj, sad ćemo. E, evo je ona. Čiv. Šta? To je ona, bre. Pa jo... To je ona. Ko je ona, bre? Pa ne sjećaš ona sa stanje što ti pričao. Aaa, crvenka pizza, da. Jaaa, ide. Vidi kako je lepa. Jeste, sva pohvala. Sad ti rekao ću je naći. E, svaka čast, bravo, majstore. Šta da je napišem, da je pustim poruku? Šta da je pustim poruku? Ajde, šta da je napišem, reci mi. Pusti se, bre, šta ti je? Sad ti je. Vidi kakva je, bre. Koliko je, sad ti je, moram se vidjeti što tičem. Pa ne, ma moram se vidjeti što tičem u 7, ajde vidimo se posle. Čekaj, telefon. Gledaj na svom telefonu tamo. E, će se vidimo u 7 kod potoka. Moja Tinča, ovo su ti nove tehnologije. Može i da poleti. Svarno ti je to pravo. Ej, hvala na vožnji. Ja mogam da idem. Vidimo se, ljudi. Ajde. Ćao. Ajde, vas ve, sedajte, šta? Ne, ja sam rekao s tobom auto, više ne gledam. Vidimo se, ljudi. Dobro, ajde, čao ti. Ćao. Ajde, čao.
Mama! Nisam još ni legla. Pa kad bude teško, ako kasno ležeš? Pa, zavisi kako sam raspoložena. Aha, zanimljivo. Ti si ladno iz Kragujevca. Zavisi koja se čas je baš sutra trenutno za Kragujevca. A jel? A smijem da pitam zašto? Da, ovaj, smiješ. Treba ćale tu neke papire da pokupim, nešto za zemljište neko. Papiri pa moraju lično, znaš. Zanimljivo. Ja ne znam gde je opština u Kragujevcu. Neće biti problem da mi pokažeš. Pa sad ne znam da li će imati vremena. Ajde. A ti neće biti žao da lutam sam. Dobro. Nemoj sad da mi plačeš. Čime dolaziš? Autom? Busom? Ja ga ti sve ujutru, samo da vidim sa burazirom. Pa ne znam, stvarno, javit ću ti sve, ali mislim da tada imam obaveze. Daj, pa ja bi tebi pokazao celu Jagodinu ako treba. I Srbiju. Pa ne smijem ja u to, ali javit ću ti sve. Moram sad da spavam. Ajde, čućemo se. Je, srce si. Ništa, ajde pa se čujemo onda ujutro. Ajde, čao. Pola sata, namože da sam jedna opasna. Koja je Nina? Nina iz Kragujevca, bre. Znaš što sam ti pričao. Treba se vidim s njom sutra, treba mi auto. Koga se sad? Ma ne znam, svi će. Šta svi će? O, brat. Pa znaš da treba da idem na put sutra u Mladenovac. Pa gde sad ideš? Pa šta me budiš, bre? U ovo doba, ajde. Ajde vidjet ću sutra kad se... Kad se vrati sutra večer pa ćemo pričati. Ti si mi nebitan. Au, ajde, dobar! Kako to si ti najbolji fairwork nožem na tebe, u čemu je fora? Najbolji pravi moje dame. Sigurno je to. Nego reci ti meni, ali imaš neke drugove da budu tako isto lepi kao ona, što ono? A daj, daj, budu sad to odgovorio. Čekajte da se mi malo poznamo. Gde ste žene, šta se radi i nešto ste mi vesele danas? Gde ste, kako ste? E, vidio sam ti Ćaleta na pecelju juče, pozdravio ga puno. Da, ne se jebam, više s tim.
jebiga. Nema Nivica, ja jesam, šta reći? Nije nima razlog da časti danas. Je? Pa pusti mi račun, ali je ovo ovaj. Jel? Ajde, priča neće šta ima. Obrado je ovaj. Izlazi na dejt s onim jagodincem. Anja! Da, da. Super, neka što, valja se. A da, i za jedan. Novi dečko, da, super, neka, neka. Znaš kakav frajer, znaš kako je široko ramenima. Šta je, nisam široko ramenima. To nema mađa, nema mađa. Ne, dobro, lepo, no, dečko, valja se, samo tako, super, jagodinac. Ovde nema dobri momci. Nema dobrih momaka, ništa. Konobar! Ej! Daj ovde dame šta će da piju i oj, meni donesi dupli čivas. I ceo kafić šta će da pije, i ti šta ćeš da piješ. I onaj u drugu smenu šta pije i njemu daj, ostanem. Samo kad imaš nogu, mora ovo jagodinu ide po dečka, nema ovde. Nema momaka, šta ćeš. Što ti loži dečko, a? Mnogo dobra kola, ima jedno 3200 kubika. Ima 3287. 3287, 228 na autoputu do Beograda za 32 minuta. TDI hvata, sve beogradske stanice hvata, popa slušam svaki dan antidepresiv, šta? Ti znaš šta. Dobro, ništa, ovaj. Dobro, ninče, to je lepo, u Jagodinu mora ideš po dečku, da daš? Doći će dečku po njoga. Ja, nemamo tako, njegov mašina nači. Perica nači. Da, Perica nači, vaš neka. Nači. Perice, nema veze, ostaješ sa nama. Sao kad ja imam vas dve, a Nina mora u Jagodinu po dečka, dobro, neka. Samo kad ja imam vas dve. Pa kako? Pa kako? Dobro, devojke, ajde, ništa, ja odu. Gdje? Idem, moram nešto da žurim, ajde. A ja u te Perica, koji si smarač? Moram da žurim, moram idem ovaj na pecanje, idem nešto popraviti. E, jedi popraviti, vodna, tako. Znaš? Šta se smiješ ti, pretjela si, brate? Te sam pretjela. Mama, tata, moram nešto da vam saopštim. Reći, sine. Ja sam se zaljubio. Treba mi auto za sutra, daj se ti svini za devojku. Opa! Gde? Tu, do Kragujevca. Ne može. Daj, ćale, molim te, ne budi takav. Može ako će Borko da ide sa tobom. A ne. Nisam više mali. Isu sam se ja vozač, vozim u 12. godine. Bane, daj mu ključeve. Nek ide, nek se vidi sa devojkom. Yes! Bane, pusti ga da ide. Daj mu ključeve. Ali da obećaš da ćeš da se javiš i da ćeš da se paziš. Hoću. Dobro, neka ide. Ljubi ga, majka. Hvala ti, ćale. Šta radite? Kako je prošao sastanak? Dobro, dogovorili smo se sve. Odlično. Jel ideš sutra? Da, da, pusti me, ćale. Izvolite. Borko. Šta? Šta baci? Znaš šta treba da radiš? Dođe tu mama da je upoznala. Pa da, naravno. Ništa, odeo da Đole, da se ispričam pa se vidimo uvijek preko što. Ajde, ajde. Ah, te lude godine. Stojimo
moj život.